nemoguće nositi samo jedan sat. Pa šta si promijenilo i šta nosiš na ruci? Nemoguće nositi jedan sat, pogotovo taj OP i dalje mi je drag. To je moj prvi Rolex, ali posle, eto, sad će biti skoro 3 godine kako ga nosim aktivno. Vreme je da se nosi nešto drugo. Naš sebe sam zarobio sa tim satom, toliko da gde god sam putovao, gde god sam gostovao, gde god sam išao je bilo je stavi sad OP na ruku, pravi uspomene sa njim, upozni nove ljude, jer je dobar sat za početak neke konverzacije sa ljudima koje ne poznaješ, jer opet nije toliko čest, nije toliko prisutan u javnosti, na primjer kao Submariner, kao Datejust, kao, ne znam, Explorer ili nešto slično. Ali eto, godinu dana od tog našeg prvog sastanka se promenilo mnogo toga. Mislim i vizualno, kao što vidiš, prošli put sam bio u Air Maxu, farmerkama i uskoj majici, sada su to pantalone, cipele i košulje. Malo pohvaljujem sam... stil, pohvaljujem Hvala. Stil. Drago mi je. Drago mi je da se to primećuje. Ipak imam 28, na pragu sam 29. godine. I odlučio sam da zajedno sa tim stilom promenim i ukus u svetu satova, jer previše sam mlada da bih se zarobio sa jednim satom do kraja života. I smatram da ne samo mladi ljudi, nego svi ljudi koji ulaze u svet satova i koji su tu treba da istražuju do poslednjeg trenutka. Treba da se menja ukus, treba da se prilagodi i finansijskoj situaciji, i garderobi, i okruženju, i području gde živite i tako dalje. I OP je jednostavno i dalje u kutiji, ali nije sa mnom na putu, a ja, kao što vidiš, nisam mogao se odlučiti šta da donesem, pa sam donao 3 sata, nisam mogao 3. stavim on je na stolu. To je zapravo moj daily. PRX je u pitanju, 35 mm. Njega sam dobio zlatni, da, mislim PVD čelični sa PVD zlatnim premazom, da izgleda kao da je zlatni. Dobio sam ga od Tissot i Absolute Time-a kada sam bio na MotoGP-u u San Marinu pre par meseci. I eto, za njega me vežu lepe uspomene. Mark Marquez je tada pobedio na trci posle dugo vremena. 35 mm se nosi perfektno. To je ono što moram da napomenem ljudima, jer je dugo su ljudi smatrali da je 40 mm PRX 100 to, a kada se pojavio 35 i kada su uporedili jedan i drugi na ruci, shvatili su da je to zapravo ogromna razlika, da je 35 zapravo to što treba da nosi. I u Srbiji, ne znam kakva je situacija ovde, ali kod nas je on rasprodao brzinom svetlosti. 35 mm je postao toliko popularan. I on je moj daily. Iako je zlatan, iako je PVD, možda se lakše grebe od ostalih satova, ja ga ne skidam sa ruke. Dok sam svoj stil oblačenja prilagodio i satu koji je u ovom slučaju Furlan Mari, mikrobrend. Mogu malo o njemu? Apsolutno. Pričat ćemo o mikrobrendovima, pa kasnije cijela pitam, tema. Znaš, cijela je tema i to je ceo novi svet i oni su napravili u posljednjih godinu dana najveći problem na tržištu satova. Znači, švajcarski mikrobrendovi, francuski mikrobrendovi, kineski mikrobrendovi koji su dostupni na Aliju su napravili takav prodor jer nude nevjerovatan kvalitet, nude svoj dizajn, nude veoma lepa kućišta za cenu ispod 1000 evra. Neretko ispod 500 evra. Ovaj Furlan Mari je zapravo prvi mehanički Furlan Mari koji je ikad napravljen sa La Jupere G100 kalibrom unutra, koji ima 68 sati rezerve rada. Pre toga su radili Meka Kvarc, hronograf, izuzetno lep, ali su onda odlučili da pređu na nešto potpuno dres i uradili su ovaj omaž starim vašeronima s ovim horn lugovima iz 50-ih. Ja sam se odmah zaljubio, mislim, znaš i sam da sam ljubitelj Salmon brojčanika. Da ima Salmon Dial, da. Obožavam Salmon Dial. I kada sam ga video, odmah sam kontaktirao Furlan Mari i napravio sa njima neku saradnju, neki dogovor i upravo radimo jedan video za njih. Mislim da će to biti, da budem malo i neskroman, najbolji video koji je satno ruci ikada napravio za ovih 5 godina. To treba da ide sledeće nedelje. A na drugoj ruci je nešto najnovije u mojoj kolekciji, a to je Speedy Moonwatch Professional. 310. Moj Grail Watch, jedan od Grail Watcha. Baš sam ljubomoran, odličan sat. Kultni sat, jedan možda... Kultni. Možda 2 najpoznatija sata na svijetu, svih vremena, ali tako? A drugi je? Pa rekao bi Submariner, mislim da su to 2 najpoznatija. To su satovi koji su promenili industriju u potpunosti. Znači, ovo je, kada pričamo o hronografima, 3 najkultnija hronografa svih vremena su Breitling Navi Timer, Omega Speedmaster i Zenito Velt Primero. Znači, Daytona uopšte nije u toj konkurenciji, nije toliko popularna, čak Daytona nije to što je bila, to što je danas nije bila nekada. Ova 3 sata su bila kultna, pogotovo 60-ih i 70-ih. I uvek, mislim, uvek sam pričao i dalje smatram da svaki kolekcionar koji ulazi u svet satova i koji sebe smatra kolekcionarom u jednom trenutku mora da poseduje Speedmaster Moonwatch Professional, jer ipak je to nešto što... Znaš, 42 mm na papiru deluje mnogo. Da, nije, on se nosi malo. Ali se nosi malo na ruci, što više, pre njega sam nosio Submariner jedno mjesec dana, 40 mm, mnogo je veći na ruci od ovih 42. Jer ovdje je narukvica tanka, lepa. I taj lug to lug je dosta malen. Jeste, i ima ove twisted lugove koji su... A i crn je dosta, crna boja ga nekako... Ubija veličinu crna boja, tako da...
Kao što vidiš, mnogo sam neodlučan postao. Znaš, pre godinu dana sam bio odlučan, koncizan, precizan, znao sam šta hoću, znao sam šta nosim, šta je moj daily, šta je moj sportski sat, G-Shock je za trening, teretanu i ostalo. Ali za godinu dana sam se poremetio sebe i svoje kolekcionarstvo, ali mi prije mi da menjam na 15-20 dana satove, nosim po, evo sad Furlan Mari ne skidam već prethodnih 7 dana, zaljubljen sam u njega i kažem ti, ovim tempom vidim sebe za nekih godinu dana sa totalno drugačijim brendom.